I pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi, danas igramo Minecraft, igramo mini games na Mineplexu, igramo igru pod nazivom Micro Battles. Nemam pojma u kojem smo timu, evo u plavom smo timu, nas ima petero, znači ima nas najviše, znači bože ovo ako ne pobjedimo, znači džaba, eto. Evo, odlučio sam da snimim na Mineplexu mini games, pošto prvi mini games je bio Tour Fast, pa rekao ajde da nastavimo tu, da snimamo mini gameove, pošto ajde nakon možda vam se ako sviđa i tako to. Ili ne znam šta mi je sa FPS-a, bože dragi. Nešto mi opada FPS. Ajde nema veze, uspjet ćemo snimiti, a sad se povećava. Ali, dobro. Nadam se da čujete opet muziku u pozadnji, pošto ja stalno nešto novo eksperimentišem u ovom Mirili sectionu, pošto snimam s njim. Stalno nešto novo radim, pa bojim se da nekad nećete čuti muziku, ali uvijek čujete. Vidim da vam se dosta sviđa Minecraft preživljavanje na cloud serveru. To ću nastaviti snimati naravno, pošto mislim ipak je to vanila. Imam već jednu epizodu spremljenu, editovanu, samo što je trebam uploadat, traje 12 minuta. Pa razmišljao sam rekao da ovo preko vikenda, da mini games preko vikenda uploadujem, pošto je to manje će trajati to 12 minuta, pa da to uploadujem, a kad krene škola, da, pošto druga sam smjena, da stavim na upload dok sam ja u školu 12 minuta, pa će tako biti lakše. Znači u ponedjeljak očekujte, ali možda čak i u nedjelju očekujte epizodu vanile. Evo ja ne znam šta mi ovdje čekamo, ali sa svojim timom smo, ali ja bi da mi krenemo dok ga napadamo, pošto ne stojim se baš ovako da. Evo ovaj ima kitarčer pa gađa, to me malo nervira. Sad ćemo mi doći tamo kod njega. Kao što vidite, on je sišao na nas. Ubili smo ga, GG. GG dečko, GG. Imamo sad smo, znači plavi protiv zelenih. Volio da se mi zaletim na njih, ne da ih čekamo. Zato što ja baš nisam tip igrača koji voli da čeka. Meni je samo zalet se dobiti, to je to. Mislim, nadam se da možemo svaku da ih dobijemo. Pošto mislim da smo bolji, imamo bolju taktiku, pošto ćemo se zalet na njih. Šta gore uradiše naši. To nije trebao da radi nikako, ali to je njegova stvar. Ali nadam se da ćemo mi ovu partiju pobijediti. Vjerojatno poslije će biti još jedna partija, pošto kratko će ovo trajati, pa da snimim preko još jednu. Neko što ne mogu dopuštiti na gore lika, ali nema veze. Evo, udaramo ih malo, štetimo mi njih, štetimo dosta. Da sa njima gore popne, šta vi mislite? Ja mislim da to bilo super. Oho, ste našao nas, boga. I to dobro. Evo ga, ovdje ima ovaj jedan zeleni. Idemo za njim, pošto je on archer. Idemo ga ubit. Evo, ovo izgleda bio neki haker, ja mislim, ali ne znam, nemam pojma, to je bio u mom timu, ali eto ga, napisat ćemo GG. Eto, tako čisto da se zna i vidimo se u sljedećoj partiji. I evo nas nazad, evo nas u drugoj partiji. Sada smo u crvenom timu. Ponovo smo uzeli Kit Fighter, pošto ne uzimaju se Archer, tako da idemo ponovo do pobjede. Prvu partiju smo pobjedili, ovog ćemo probati odmah, pošto skontao sam njegovu taktiku, hoće da priđe odmah kod nas. Ovo je moj, bože dragi što baguje, ne znam šta sam, ne znam koja sam boja, ali nema veze, idemo na ovog. Ti dečko moraš umrijeti, moraš crknuti. Izgleda neću umrijeti, mora umrijeti. Umri ba. Idemo kod njih, idemo se s njima fajtat, pošto su slabiji od nas, idemo na njih. Evo ga, GG dečko,
GG. Evo šta smo im uradili. Jao. Samo da me sad ne ubiju, pošto sam sve super odradio. Da mi malo jedemo, da se regenerišemo. Ubili smo koliko, jedno ili dvoje, ne znam. Ali u svakom slučaju je dobro. Je li ovo ovdje moj? Jeste. A i ona neke druge, pošto nemam pojma, mislim svi su ovi, tamo se sad zaletnali zelene, pošto smo ovi ubili. Znači žuti su mrtvi, idemo sad na zelene. Ovaj neki zeleni je malo izbudalio. Upao sam u lav, ali nema veze, to nama treba, pošto nama je cilj da mi pobjedimo. Ja ne znam šta je ovo, da li je ovo neki hak, pošto nisam se kak treba ni popio gore, nije me kak treba ni vidio, on me odmah krenuo udarat, ali nema veze, nećemo odmah mi prozivat za hak. Mi samo igramo pošteno i to sve, bez ikakvih cheateva, pošto nije to zabavno. Me se čini da ovo ipak hak, kao što vidite me se čini da ovo hak, ali nema veze. Znači to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se u sljedećem klipu. Do tada lajkujte, širujte, subscribeujte i čao!